Šok u Zvezdama Granda. Sinoć u Zvezdama Granda pažnju skrenula svađa između Saše Popovića i Sanje Kužet. Sve je krenulo od nastupa takmičarke koja je priznala da se uplašila članova žirija, a na insistiranje da kaže od koga konkretno Popović izjavio: "Slušaj, ja kad sam bio mali i kad sam vidio Cecu, ja sam se isto uplašio." Zube pokazala i voditeljka Sanja Kužet, koja je nekoliko puta tokom emisije odbrusila Popoviću. Osim što je bila na strani članova žirija tokom rasprave o pravilima takmičenja, voditeljka je optužila direktora da lažucka, a on je odgovorio da je to odličan razlog da joj se ne menja plate narednih 5 godina. "Za razliku od Bosanca, moram da ti kažem da večeras odlično izgledaš. Ne znam ko ti je radio tu haljinu, ali stvarno večeras izgledaš fenomenalno", rekao je Popović, ali mu je Sanja odbrusila: "Ali Bosanac mi je rekao da izgledam fantastično pre vas, živa istina." Đorđe Davidu pitaju Sanju koga bi odabrala za mentor u takmičenju, ona je kao i stop odgovorila: "Bosanc." Viki se nije ustručavala te je dobacila direktoru da je dobio korpu, a Sanja se pravdala kako bi se u njegovom timu najbolje istakla jer ima najmanje kandidata.